Što očekujem, isto. Znači, što da ti kažem? Isto. Za mene penzioner su isto je za mene. Koje će dobije, neka dobije. Pa se nadevam i na po dobro, neka će bide. Pa ne znam. Ne znam se najdobro. Ubogo da bide, po dobro za života i za mladite. Glavno, ne starite, koliko da rećiš. Pominalo, ma za mladite ima, rabota ima. Ja. Nuki šandista.